Poštovana gospođice ministarka, poštovani narodni poslanici, imamo četiri izmene zakona, odnosno nove zakone, odnosno izmene zakona pred nama. I prvo bi se osvrnuo na predlog zakona o izmenama i dopunama Krivičnog zakonika. Materijalno krivično pravo se menjalo više puta, ponekada je ta potreba za promenama uslovljena radi zaštite određenih vrednosti i tada je najčešće država pravilno reagovala i donosila kvalitetne izmene zakona i štitila interese građana. Međutim, kolega ponekada... Nogo, ja vas molim, jako vas slabo čujemo, ili da sednete, znam da, sednete. Da možda nije vaš izbor, da bi bili bliži mikrofonu, okay, da vas bolje čujemo. Izvinite. Svakako. Znači, ponekada znači, država kada štiti određene vrednosti i zaštitne objekte, znači, pravilno reaguje i vrši izmene zakona, ali ponekada, nažalost, politički pragmatizam uslovljava izmene krivičnog zakonodavstva i tada je najčešće to uslovljeno nekim uticajima, pre svega spolja i zapadnih faktora i tada smo svedoci da država donosi pogrešne odluke u ovoj materiji. To se realizuje time što i sudska praksa onda luta u samoj primjeni takvih zakonskih rešenja. I da to nije doneto u interesu sopstvenih građana i sopstvene države. Sad ovaj zakon mogao bi da kvalifikujem kao neko rešenje između ova dva i ono što mi se ne sviđa jeste samo obrazloženje. Vi navodite da je pre svega glavni razlog usklađivanje sa pravom i pravnim sistemom Evropske unije. Takođe, pristupili ste parcijalnim rešenjima i želeo bih da postavim pitanje ministarki pravde kada je formirana radna grupa za izmenu ovoga zakona, ko je činio tu radnu grupu, da li je bio neki profesor krivičnog prava sa pravnog fakulteta bilo kog u Srbiji, znači deo te radne grupe i kada je bila javna rasprava o ovim izmenama krivičnog zakonodavstva. Mislim da parcijalne izmene nisu dobre. I takođe imate jedan deo kozmetičkih promjena, ali imate jedan deo zaista gde uvodite određene novine i postavio bih isto pitanje zašto jedan deo zakona, pre svega ova krivična dela koja se tiču privrede, stupaju na snagu 1. marta 2018. Ostale stupaju 1. juna 2017. Jedino odredbe koje se odnose na krivično delo terorizma stupaju 8 dana po objavljivanju u službenom glasniku Republike Srbije. Meni se čini da je to u skladu sa politikom ove vlade. Naime, kod ove vlade je sve u futuru, tako i ovaj krivični zakonik, odnosno ove izmene, su u futuru. Negde je futur najbolja odrednica ove 4 godine naprednjačke vlasti i politike Aleksandra Vučića, da će nam se sve desiti nešto u budućnosti. Takođe, možemo staviti jednu načelnu primetbu na kaznene raspone koji predlaže predlagač. Za pojedina krivična dela su preširoko postavljeni, a za pojedina prenisko opredeljeni. I onda se tu stvara jedan prostor za pritisak na sudove i na uticaj na rad javnog tužilaštva. Takođe, postoji jedan praktičan problem uticaja medija na rad pravosudnih organa, pre svega partijskih medija poput Pinka i Informera, što je svakako podriva načelo zakonitosti. Vi tvrdite da je ovo nastavak reformi započetih 2012. mada meni ovo više liči na reforme započete 2009. i na kontinuitet sa reformama koje je radila Demokratska stranka, koje su bile loše, tako da i to ne možemo da pohvalimo. Imate čak jedan član koji je u sukobu sa načelom ustavnosti. Predloženom dopunom elemenata bića krivičnog dela, povreda ravnopravnosti člana 128 krivičnog zakonika, dodaju se reči seksualna orijentacija i rodni identitet kao novi osnovi diskriminacije. A ja vas podsjećam da Ustav u članu 21 stav 3 ne prepoznaje seksualnu orijentaciju i rodni identitet kao osnov diskriminacije, zbog čega je ova dopuna u koliziji sa ustavnom zabranom diskriminacije. Pomenuto krivično delo se nalazi u glavi krivičnog zakonika kojim se propisuju krivična dela koja se odnose na zaštitu sloboda i prava čoveka i građanina koje su utvrđene Ustavom. Što se tiče implementacije Istanbulske konvencije, tu ima dobrih stvari. Ali neke promene su suvišne. Ja postavljam pitanje zašto mi ne stavljamo rezerve na određene odredbe međunarodnih konvencija? Zašto da opterećujemo katalog krivičnih dela sa nekim inkriminacijama koje su nepoznate u našem podneblju? Da li je to životno? Da li pravo i krivično pravo trebaju da prate život ili tek tako prosto treba da potpisujemo nešto što će biti mrtvo slovo na papiru? Evo konkretno mogu da postavim pitanje vezano za krivično delo sakaćenje ženskog polnog organa. Pa to nikada nije se desilo u Srbiji. To nije nešto što je sa čim se suočila praksa u Srbiji i sad mi to uvozimo iz, ne znam, azijskih ili afričkih zakonodavstava. Osim, zašto sam na ovo reagovao, moram da vas pitam da li je možda namera ove vlade da jedan veliki broj migranata koji prolazi kroz našu zemlju i u ovom trenutku i zadržava se u našoj zemlji, da u dogovoru sa Evropskom unijom ih naselite na ovim prostorima, pa onda već unapred predviđate tako krivično delo i računate da će nam sa njihovim ostankom u Srbiji doći i takvi problemi. To je moje lično upažanje, jedan lični strah vezan za
ovako ovu izmenu krivičnog zakonodavstva. I sad ja moram i da pohvalim određene stvari vezano za ovaj zakon. To je inače jedna od retkih stvari koja se može pohvaliti, a tiče se ovoga što imamo danas na dnevnom redu. Prvo, dekriminalizacija određenih krivičnih dela, konkretno zloupotreba ovlašćenja u privredi. Krivično delo je u praksi pružalo široku arbitrernost, znači u radu tužilaštva i sudova, i svaka čast, znači, što smo to dekriminalizovali, ali naročito pohvaljujem dekriminalizaciju krivičnog dela izdavanja čeka i korišćenja platnih kartica bez pokrića iz člana 228 krivičnog zakonika. Ovo drugo krivično delo je služilo poslovnim bankama, ali i jednom privrednom društvu, Diners Club DOO, da u krivičnom postupku koriste tužilaštvo da naplaćaju sopstvena potraživanja, što je apsolutno bilo neverovatno, jedan veliki apsurd. I ja bih vas molio kao ministarku pravde, gospođice ministarka, ja se izvinjam, molio bih vas kao ministarku pravde da prosto ispitate postupanje i rad tužilaštava u prethodnih nekoliko godina, a vezano za ove krivične postupke, pre svega prema privrednom društvu Diners Club DOO, koje nije imalo status poslovne banke, odnosno nema ga ni dan danas, niti je moglo da izdaje platne kartice, niti su njihove kartice bile platne kartice. Tek su ove godine dobili dozvolu Narodne banke Srbije da to rade. I sada, zašto niko nije pokrenuo postupak za neovlašćeno izdavanje platnih kartica prema Dinersu DOO, privrednom društvu? Da li to znači da znamo da imamo tužioce i sudije koje su povlašćene kod poslovnih banaka ili imaju povoljne kredite, bilo stambene, bilo keš kredite, i da se drže u šaci od strane poslovnih banaka, što smo ovde u Skupštini dokazali i izneli, a sada imamo, znači, neke sudije, odnosno neke tužioce, koji rade kao uterivači dugova za Diners, radili su dugi niz godina i verovatno imaju neke beneficije od njih. Takođe i u Narodnoj banci službenici, to treba preispitati. Dobro je što se unose, znači, dodatne mere u krivično-pravnoj zaštiti porodice, maloletnika i dece. Mi ćemo samo tu amandmanima predložiti više kaznene raspone kod ovih krivičnih dela. I to pozdravljamo, ali postavljamo jedno pitanje. Zašto to nije bilo ranije predloženo? Da li je trebao neko da dođe iz Evropske unije, kako vi to tvrdite u obrazloženju, i da nam kaže da mi treba da štitimo porodicu, decu, novorođenčad, maloletnike? To mi je apsolutno neverovatno da neko spolja treba nama da govori da mi to treba da radimo, da nam je trebala, ne znam, Istanbulska deklaracija ili bilo šta, konvencija. Dobro. Pohvaljujem još jednu stvar, što se konačno uvodi kažnjavanje za pripreme radnje za krivično delo terorizma, i to je isto jedna dobra stvar. Takođe mislim da bi trebalo dodatno zaštititi državu, samim tim i građane, tako što će se doneti jedan poseban zakon za ovu temu. Želeo bih da vam kažem da što se tiče ovih novih mera koje se tiču privrede, odnosno izmene privrednih krivičnih dela, koje stupaju na snagu 1. marta 2018. očekujemo da će na ovo najpre reagovati sama privreda, zatim advokatura, ali i stručna i naučna javnost. Mi smo podneli amandmane i ukoliko ovi amandmani ne budu usvojeni, mi ćemo zajedno, znači, sa reakcijama ove javnosti koje smo pomenuli, predložiti nove izmene i dopune krivičnog zakonika, jer smatramo da ovde ima dosta spornih stvari. Što se tiče predloga zakona o organizaciji nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije. E sad, ovaj zakonski predlog je jedan pravi rđavi kontinuitet post 5. oktobarske Srbije. Tada je revolucionarna pravda trebala da posluži da se utvrdi i učvrsti nova vlast koja je radila za račun interesa Zapada. I SNS sada radi isto. Nastavljate, znači, sa tom nekom post 5. oktobarskom Srbijom, revolucionarnom pravdom, da biste učvrstili sopstvenu vlast. I sadržinski, a u mnogim rešenjima i personalno, vi nastavljate tu politiku. A ja tu moram da postavim pitanje. Vrlo jedna čudna stvar. Znači, kada gledamo konferencije za štampu, da li Ministarstva pravde, da li pravosudnih funkcionera, da li MUPA, Nebojše Stefanovića, Aleksandra Vučića kao predsednika vlade službi bezbednosti, mi čujemo da je Srbija uspešna u borbi protiv kriminala, organizovanog kriminala, pardon, korupcije i terorizma. Da su građani i društvo bezbedni i da imamo nikad bolje rezultate kao država na tom polju. A onda nam stigne jedan ovakav zakon i jedno ovako obrazloženje. I sad, ja se zaista pitam, ko laže? Da li laže predsednik vlade Aleksandar Vučić i njegovi ministri kada ponavljaju da je Srbija bezbedna, ili laže Aleksandar Vučić kada potpiše jedan propratni akt na ovaj predlog zakona? I ovaj dualizam, šizofrenija i podbojnost je izgleda odlika politike koju sprovodi Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka i ova vlada. Znači, pominjem, prvi ovakvi zakoni kojima se uvode u naš pravosudni sistem neki specijalni, jel te,
ajde, posebna odeljenja u sudovima, tužilaštvima i propratne policijske jedinice koji prate za organizovani kriminal i ratne zločine, kasnije visokotehnološki kriminal, desile su se 2002. godine. I velika većina vas koji sedi sada sa ove druge strane i vrši vladajuću većinu, kritikovali ste kao opozicija te zakonske izmene i rad tih organa dok ste bili u opoziciji. Vi dobro znate da kada su se formirali ti posebna odeljenja, da su tu došle odmah strane ambasade i nevladine organizacije koje su upravljale i diktirale rad tih pravosudnih delova. Kritikovali smo i s pravom, vi ste kritikovali tada, a sada znači, usvajate brojne beneficije koje su imali članovi tih posebnih odeljenja u tužilaštvu i u sudovima. Visoke zarade i razne druge privilegije koje su to pratile. Vi dobro znate da su se čak neki bavili politikom. Imamo Vladimira Vukčevića, penzionisanog tužioca za ratne zločine, koji je više obavljao političku funkciju nego funkciju tužioca. Da li je to tačno? Ja sam siguran da će i mnogi iz Srpske napredne stranke se složiti sa mnom. Znači, vi ste lično to kritikovali, a sada radite to isto. Pravite jedno novo posebno odeljenje, što je zaista neverovatno. Osnovni motivi za ovaj zakon, znači, malo pre sam pokrenuo to pitanje. Ja mislim da imate sumnju na kadar u pravosuđu i želite da izvršite degradaciju pravosuđa, koje mora u celosti biti po vama političko. Evo sad ću da vam kažem gde. U razlozima za donošenje zakona vi kažete uočeni nedostaci u radu. Ko je te nedostatke uočio? Postavljam vam pitanje. Ko je zaključio da isti nedostaci postoje i da li iza tih nedostataka stoje neka konkretna imena i prezimena? Jer ponavljam, na konferencijama za štampu vi hvalite, a onda nam date ovako obrazloženje. Ili je ovo neki signal da tužioci i sudovi moraju da povedu računa i da na mig Srpske napredne stranke hapse, gone i sude. Postavljam isto pitanje, zašto je neophodna nova koordinacija državnih organa i njihovo organizaciono redefinisanje kada se isti efekat mogao postići postojećim zakonskim mehanizmima, međuresorskim radnim grupama? Ko je do sada, koji je to pravni akt do sada sprečavao, pa nam trebaju neki novi alati, napredni alati, nova mreža. Kakvi su to uopšte alati? Znači imamo ucenjene sudije kojima se daju privilegije, bankarski krediti od poslovnih banaka ili beneficirane plate i čak hoćete i beneficirani radni staž da im date, zaista neverovatno. U obrazloženju ste naveli da ovaj zakonski predlog je uslovljen i potvrđen međunarodnim aktima. Pa kažete, neki su potvrđeni u vremenskom periodu počeo od 1990. pa do 2009. I sad postavljam ja pitanje, a šta ste toliko čekali? Svi vi ovde u sali, jer ste se svi izmenjali od SPS-a preko Demokratske stranke svih frakcija pa do Srpske napredne stranke 26 godina vršite vlast i niste uspeli da implementirate te međunarodne akte. Šta ste radili? Popunjavali pravili partijsko pravosuđe? Preko poslušnika koji su vodili tužilaštva i sudove? Sprovodili selektivnu pravdu i čuvali vaš kriminal kao i vaše kriminalce i tajkune, svih vas ovde u sali. Dok se pravosudni sistem u kome se velika većina stručnih ljudi, časnih ljudi, bio gušen prenatrpanim predmetima, neuslovnim uslovima za rad i pritiscima predsednika sudova i javnih tužilaca koji su postupali kao partijski komesari. I zato vam sad treba neka nova koordinacija i novi napredni avlati za neku novu naprednu pravdu. Uopšte nemate definisane precizne kriterijume za raspoređivanje u posebna odeljenja koje će vršiti predsednici sudova. To mora da se propiše. Sporne su i visine zarada, a da ne govorimo o beneficiranom radnom stažu. Šta znači služba finansijske forenzike? Je li to neka nova pravosudna profesija? Kako će pravosudna akademija obezbediti specijalizovanu obuku iz oblasti krivičnog prava za ovu finansijsku forenziku? Mi smo ukazali kako rade sudski veštaci i koji problem imate sa sudskim veštacima, sada hoćete da uvedete i neku finansijsku forenziku. Imamo amandmane, obrazložit ćemo detaljno zašto je ovo pogrešno i loše rešenje, ali postavljamo pitanje. Pravosudna akademija treba da sprovodi neke silne kurseve za razne oblasti u ovim zakonima koje ste predložili. Da li to znači da uvodimo kursadžije u pravosuđe? Jer vi volite kursadžije, to je jasno. Šta je udarna grupa? Da li je to oblik rada? I ako je to oblik rada, zašto ga institucionalizujemo zakonom? Šta je sa onim čuvenim radnim grupama prvog potpredsednika vlade Aleksandra Vučića? Nisu dale rezultate. Da li su ovo udarne grupe koje to kopiraju? I na osnovu ovog zakona i obrazloženja mi možemo da shvatimo šta vlada misli o Ministarstvu unutrašnjih poslova i njenim pripadnicima, o ljudima u tužilaštvu i o sudovima. Da oni ne znaju da rade svoj posao i da ga rade loše.
da oni ništa nisu uradili do sada, ti organi, na suzbijanju organizovanog kriminala, korupcije i borbi protiv terorizma. Takođe da aktuelne sudije Višeg i Apelacionog suda nisu sposobne da sude za ova krivična dela i zato je to razlog da donesemo jedan ovakav zakon. E vidite, mi upravo suprotno kao poslanička grupa smatramo da ovi ljudi itekako umeju i znaju da sude za ova krivična dela, isto važi i za policiju i za tužilaštvo. I mislimo da je namera jednog ovog zakona upravo da se stvori jedno partijsko pravosuđe koje će biti kupljeno posebnim privilegijama. Možda ovo dovoljno, ostavit ću još vremena za kasnije. Hvala.